Vodice su, osim po festivalu, poznate i po dobrim druženjima, a s kim je sve Jasmin Stavros tulumario od svojih kolega, reći će nam u jednom malom dane izazovu. Ja ti kažem neko ime, a ti reci jesi li tulumario sa tim ljudima sa scene. Jesi li spreman? Čekaj, smo pili ili nismo pili, ali to misliš? Pa to, otprilike. Pa bilo dana kad sam ja pio, a sad zadnje vrijeme više ne pijem. Možeš dobro, piti i sok, znaš, ono, bitno da je druženje. Dobro. Za početak, ne da ukradem. Ne. Nikad niste imali? Tulumarili? Da. Ne, mi smo se samo družili, ali neko tulumaranje nije. Bili smo, ja mislim, možda jednom na večeri, ali nisu bili Vodice. Halid Bešlić? Davni godina smo jedan tulumarili u Splitu, da, to je bilo ono, Bože, sačuvaj. Šta je bilo? Umri. Ali muški. Ivan Zak? Ne, mi smo uglavnom na kavi i tako, nismo nikad tulumarili. Indira? Ne. Mladen Grdović? Oh. To kod da me pitaš koji imam boje oči, to znam. Bilo je puno puta, jel? O, jedno davno je to bilo prije možda nekih 5-6-7 godina u Poreću, nakon koncerta. Da, nova godina je bila. Poslije nove godine kad smo svirali zajedno u Poreću, bilo je jako hladno, a poslije toga smo ono zabrijali do jutra. Kad si došao doma? Misliš hotel? Drugog prvog. Misliš hotel? Da. U hotel sam došao ujutro, a završila svirka negdje oko 3:30 ujutro, ja sam završio, bio sam drugi. A zaspio sam negdje oko 9 ujutro, nema pojma, ja sam došao doma. Ja mislim drugoga, dobro si rekao. Drugoga, da. Alka Vujica? A je, tulumarili smo u salonu, dan godina. Kako puno, Alka za tulume? Uf, super. A i ko nije doma, ja znam da ona često uvijek gorila, pipćemo šampanjas. Vladimir Kočiš-Zec? Pa davno, još dok je pokojni Rajko bio živ, kad smo se družili ono malo više i tako. To su bila ta vremena, kad smo tulumarili, kako nismo na Splitskom festivalu, joj, kad je to bilo? To je bilo prije nekih 30 godina. Bilo je super. I Željko Bebek? S njim nisam baš tulumario. Ne, s njim sam onako dobar, sve pozdravljamo se, ali nismo za tulumarili. Biće prilike. Možda sad u Vodicama. Ako Bog, da. Nek nam samo budu mjere dobre i da... Pa ja sam uvijek spreman za dobro društvo za tulumaranje. Ja recimo šta ja znam, tulumarija sam recimo sa Dušanom Bačićom. Mm-hmm. Puno puta. Njega nisi spomenuo. Možda s pravom. Možda s pravom, da. Jasmin Stavros je bio danas s nama. Hvala.